radit ćemo sada o ulasku Saturna u Ovna i malo ćemo pregledati šta su to bile, kakve su energije bile kada je Saturn bio u Ribama. Znači sad nećemo na ti, znači spremi se jer kosmički strogi profesor menja učionicu. Saturn, planeta discipline, karme, granice i onog čuvenog jesi li uradio domaći, pakuje svoje kofere i napustio je mutne, stanjive vode riba kako bi uleteo u vatre i nestrpljivi i pomalo ratoborni znak Ovna. I ovo nije samo obična astrološka šetnja, ovo je prelazak iz stanja hajde da plačemo uz pesme i tražimo smisao univerzuma, u stanje uzmi šlem, krećemo u akciju. Šta nam je radio Saturn dok je bio u Ribama? Pa dok je Saturn boravio u Ribama, osjećali smo se kao da pokušamo da sagradimo tvrđavu od magle. Ribe su znak bez granica, znak okeana, snova i duhovnosti. Saturn tu nije bio baš najsrećniji jer on voli strukturu, a u Ribama je stalno tonuo. Izvinjavam se. Sada, imali smo osjećaj kolektivne konfuzije. Šta je istina, a šta laž? Granice između stvarnosti i digitalne iluzije postale su nevidljive. Tu imamo dokaze kao AI, deepfake i tako dalje, je li tako? Sad, Saturn u Ribama nas je naterao da se suočimo sa svojim najdubljim strahovima i potisnutim traumama. I bio je to period velike psihološke inventure gde su mnogi morali da nauče kako da kažu ne drugima da bi spasili sebe. Sad, isplivale su mnoge tajne iz prošlosti, a na globalnom nivou pitanja resursa vode i ekologije postala su goruća. Sada, šta je Saturn u Ovnu? Pa general sa bićem u rukama. Kada Saturn uđe u Ovna, energija se menja za 180 stepeni. Ovan je prvi znak zodijaka, on je inicijator, burec, neko ko prvo udari pa onda pita ko je to. Saturn ovde donosi strukturu toj sirovoj energiji. Šta ovo znači za čovečanstvo i svijet? Sad, pod jedan, novi svetski lideri ili pad starih. Znači, Saturn u Ovnu favorizuje one koji su spremni da preuzmu odgovornost i budu pioniri. Svet će tražiti vođe koji ne mlate praznu slamu, već donose konkretne i često stroge odluke. Što se militarizacije i discipline tiče, pošto je Ovan pod vladavinom Marsa, Saturn ovde može doneti strožu vojnu kontrolu širom sveta, ali i potrebu da se reformišu vojne i policijske strukture. I sad po 3, tehnološki proboj na mišiće. Znači, inovacije više neće biti šta bi bilo kad bi bilo, već konkretni alati koji menjaju fizičku stvarnost. U ovom periodu inženjerstvo i metalurgija će procvetati. Što se tiče fokusa na Srbiju, to je svakako period između inata i discipline. I Srbija je tradicionalno pod jakim uticajem Jarca i Škorpije, ali tranzit Saturna kroz Ovna pogađa našu suštinu, onaj čuveni inat. Saturn ne trpi improvizaciju i Srbija će u ovom periodu morati da prođe kroz ozbiljno stezanje kaiša u administrativnom smislu. Pravila koja su se ranije zaobilazila uz kafu sada bi mogla postati nepremostive prepreke. Što se tiče građevine i infrastruktura, Saturn voli kamen i beton, a Ovan voli početke. Znači, očekujte još više bagera, kranova i puteva, ali uz mnogo strože kontrole kvaliteta. Jer, zašto? Pa Saturn kažnjava fušere. Što se tiče mladih i ambicije, mlađe generacije u Srbiji će postati drčnije, ali će ih Saturn učiti da energija bez plana vodi samo u zid. Biće ovo period u kojem će se mnogi mladi preduzetnici čeličiti. Šta ovo donosi svakom pojedincu? Ovo je mali vodič za preživljavanje. Znači, bez obzira na to šta ste u horoskopu, Saturn u Ovnu će vas udariti tamo gde ste najviše lenji. Njegova poruka je jasna. Znači, preuzmi odgovornost za svoje postupke ili ćeš biti kažnjen sopstvenom neaktivnošću. Ovako, znači, prokrastinacija je mrtva, znači kraj je odlaganja. Ako ste godinama planirali da krenete u teretanu, napišete knjigu ili pokrenete biznis, a stalno ste čekali pravi trenutak. Saturn u Ovnu će vam taj trenutak izvući ispod nogu. Primorat će vas da počnete, makar i kroz bol. Ovan je takođe ego, Saturn je restrikcija,
Očekujte lekcije iz poniznosti i ako ste previše ubeđeni da ste uvek u pravu, život će vam servirati situaciju gde ćete morati da priznate grešku kako biste napredovali. Što se tiče fizičke izdržljivosti, ovo je idealno vreme za rad na telu. Saturn voli rutinu, ovom voli snagu. Rezultati koje postignete u ovom periodu bit će dugotrajni. Ako sada naučite disciplinu, bit ćete nezaustavljivi decenijama. Znači, ono što se sada napravi, to je za trajno. Sad, učit ćemo kako da se izborimo za sebe, a da pritom ne spalimo sve mostove iza sebe. To je tanka linija između hrabrog lidera i arogantnog tiranina. Ovako, ajmo malo humorističnije osvrt na znake. Što se vatrenih tiče, ovan lav strelac, dobit ćete šamar realnosti. Mislili ste da ste kraljevi džungle. Saturn je tu da vas podsjeti da i kralj mora da plaća porez i ide kod zbora. Što tiče zemljanih znaka, bika, device i jarca, vama će se ovo dopasti. Znači, konačno se nešto konkretno radi. Samo pazite da ne postavite previše napori sa svojim spiskovima obaveza. Što se vazdušnih tiče, blizanci, vaga, vodolija, manje priče, više rada. Saturn vam gasi Wi-Fi i tera vas da radite rukama. Srećno sa tim. Što se vodenih znakova tiče, rak, škorpija, ribe, isplivajte iz tih emocija. Saturn onu ne pita kako se osjećate, već šta si uradio danas. Osušite peškire i krenite u juriš. Saturn onu je kao personalni trener koji viče na vas dok radite marince u 6 ujutru na kiši. Možda ćete ga mrzeti u tom trenutku, ali kada se pogledate u ogledalo za par godina, bit ćete mu zahvalni jer ste postali najbolja i najjača verzija sebe. Ovako, nastavljamo dalje. Saturn u odnu ne trpi polovične poslove. Ako ćemo da idemo do kraja, idemo sa svim začinima koje ovaj tranzit donosi, jer ovo je kosmički trenutak kada se udaraju temelji za narednih 30 godina, to da znate. I evo šta je ključno, a što prozima svaku poru društva i pojedinca. Sada dolazi kraj ere guru kulture i prodaje magle. Verovali ili ne. Znači, dok je Saturn bio u ribama, svako ko je znao da upali mirištavi štapić i priča o manifestovanju, mogao je da prođe kao duhovni vođa. Saturn u onu donosi brutalnu proveru autentičnosti. Šta to znači? Pa ljudi će tražiti dokaze. Ako kažeš da si uspešan, pokaži žuljeve na rukama ili stanje na računu. Vibra više nije dovoljna valuta, traži se rezultat. Prevaranti i oni koji žive od tuđe nevinosti u ovom periodu udaraju u zid. Zašto? Zbog Saturna, velikom brzinom. Zbog ovna. Šta to govori? Pa popadat će ove razne strukture koje su nad slabima se, iživljavali i tako to. Znamo dobro što se dešava i kod nas i u svijetu. Sad, isto nam Saturn u ovnu donosi nešto, znači u vezi revolucije u preduzetništvu. To je solapreneurs. Ovo je znak individualca. Znači, Saturn u onu donosi procvat malih one man show biznisa, ali onih koji su visoko disciplinovani. Jako je bitna disciplina sad. Znači, više se neće ceniti ogromne korporacije koje se sporo kreću kao nasukani kitovi. Cijenit će se pojedinac koji je sam svoj majstor, sam svoj knjigovođa i sam svoj marketing menadžer. Znači, ako imate hobije, nešto rukama što radite, što volite, malo se otvorite tu. Sad, pazi, Saturn ovde kažnjava haos. Ako uđeš u privatan biznis grlom u jagode, bez jasne strukture, Saturn će ti zatvoriti firmu brže nego što si je stvorio. Sad, što se zdravlja tiče, glava, zubi, gvožđe, znači ovo vam vlada glavom, a Saturn zubima, kostima i kalcijumom. I sad u ovom periodu ćemo kolektivno morati više da brinemo o migrenama, vidu, o stomatološkim problemima, ali postoji i dublja poruka. Saturn u onu nas tera da ogolimo stvari do kosti. Što se tiče hirurgije i tehnologije, očekuj ogromne napretke u robotici koja se koristi u medicini. Znači, preciznost Saturna plus oštrina ovna, skalpeli postaju laserski precizni, a oporavci brži, ali stroži. Sad, što se tiče energije i novog uglja,
ovako, u svetu pitanje energije postaje pitanje opstanka. Pošto ovom vlada vatrom i toplotom, a Saturn ograničenjima, bit će velikih borbi oko toga ko kontroliše energetske izvore. Sad, nuklearna energija mogla bi doživjeti veliki povratak kao jedino logično rešenje u očima svetskih lidera, bez obzira na strahove javnosti. Saturn voli stabilne, teške strukture, znate. Sad, sudbini susreti i karmika akcije, što toga tiče, Saturn u Ovnu uvodi pojam instant karme. Više nećemo čekati godinama da nam se vrati ono što smo posejali. I dobro i loše, a znamo da se loše uvek pre vrati, tako da to se vraća duplo. Sada, ako nekome učiniš nepravdu, agresivnu stilu Ovna, kazna stiže gotovo odmah zbog Saturna. Ovo je period u kojem se sklapaju ratni savezi. U partnerskim odnosima više nema mesta za romantično sanjarenje. Znači, ili ste tim koji može zajedno da osvoji tvrđavu, ili niste ništa. Odnosi se testiraju kroz zajednički izazov i borbu, a ne kroz večere u svijeće. Znači, sad ćemo vidjeti šta je pravo u našem životu, šta nije. Sad, ovo je sve mešovito. Malo ovoga, malo onoga. Sad da vidimo šta Srbija treba da nauči od ovog tranzita. Pa Srbija se često oslanja na harizmu vođa ili na sreću. I Saturn u Ovnu nam poručuje da je sreća samo plan koji je uspeo. Što se tiče poljoprivrede, očekujte promenu fokusa sa kvantiteta na brutalan kvalitet i mehanizaciju. Ko ne modernizuje traktor, ostaće bez njive. Znači, morat ćemo svi da se vodimo u korak sa vremenom. Što se sporta tiče, u Srbiji naši sportisti će morati da prođu kroz smenu generacija. Stari asovi se povlače, to je taj Saturn, a mladi moraju da dokažu da imaju disciplinu, a ne samo talenat. Sad ovako, ovo je slika čoveka koji ima 70 godina, a i dalje može da uradi 50 sklekova. Znači, to je ova situacija na nebu, arhetip matorog ratnika. Koja je tu kolektivna pouka? Pa bit ćemo fascinirani ljudima koji su uprkos godinama zadržali mladalački duh i snagu. Granica za penziju se psihološki pomera. Niko ne želi da sedi u fotelji, svi žele da budu u pokretu dok god ih noge nose. Sad, ako osjetiš bes, ne razbijaj tanjire. Uzmi taj bes i pretoči ga u rad. Znači, to je ove neke 3 godine. Ako osjetiš strah, nemoj da se kriješ ispod jorgana. Kreni direktno u susret tom strahu. To je jedini način da ovaj tranzit radi za tebe, a ne protiv tebe. Ajde sada idemo direktno u minsko polje. Saturn u Ovnu ne praša detinjasto ponašanje, a pošto Ovan po prirodi prvo skoči pa kaže hop, evo spiska stvari koje su strogo zabranjene ako ne želiš da te ovaj tranzit sklopi kao rusku rasplutnu stolicu. Znači, šta nikako ne smeti raditi? To su te kosmičke zamke. Glavom kroz zid bez šlema, to nikako. Ovan obožava da juriša, ali Saturn je taj zid. Koja je tu zamka? Znači, pokušaj da silom rešiš problem koji zahteva vreme i taktiku. To neće moći. Koja bi tu mogla biti posledica ako se to bude radilo? Znači, doslovna ili metaforička povreda glave. Ako kreneš agresivno na šefa, instituciju ili zakon, Saturn će te zakucati za zemlju tako da se mesecima nećeš oporaviti. Znači, napadaj samo ako imaš plan B, C i overen ugovor u džepu. Onda ovako, ja kompleks, ego triperej, znači ovo je centar sveta, ali Saturn u Ovnu je tu da taj centar malo izmesti. Koja je tu zamka? Pa misao da si iznad pravila ili da tvoja ambicija opravdava gaženje drugih. To više neće ići. Znači, posledica tu će biti izolacija. Saturn će te ostaviti potpuno samog na vrhu te tvoje zamišljene planine, a Ovan ne podnosi samoću bez publike. Znači, pravilo, budi vođa koji služi drugima, a ne tiranin koji traži aplauz. Ovako i po 3, šta isto ne valja? Započinjanje 100 poslova, završavanje nijednog. Znači, ovo je najveća boljka Ovna, a Saturn je tu da naplati penale za nedovršene projekte. Koja je tu zamka? Sad ću da učim kineski, idem na boks i otvaram firmu za izvoz malina. Na primjer, i sve to u ponedeljak. I koja bi tu bila posledica? Pa totalni nervni kolaps do srede. Saturn u Ovnu traži specijalizaciju.
Znači, odaberi jednu bitku i bori se u njoj dok ne pobediš. Ne rasipaj vatru na sve strane jer ćeš ostati bez drva za zimu. Sad, šta bi mi kao društvo trebali da izbegavamo? Ovako, mačo politika i lažni heroji. Može nego sigurno će se pojaviti mnogo onih koji lupaju šakom u sto i obećavaju brzo rješenja s sabljom. Koja je tu zamka? Padanje na populizam i agresivnu retoriku. Na koji bi savjet tu bio za Srbiju? Nemoj verovati onome ko najglasnije viče da će nas spasiti preko noći. Saturn voli staru gardu, iskustvo i spore procese. Herojstvo bez pokrića u ovom periodu je samo jeftino pozorište. Sad, ignorisanje fizičkih granica. Ovan misli da je neuništiv, Saturn zna da nismo. Koja je tu zamka? Pa forsiranje tela preko granice izdržljivosti. Znači, uz to manjak sna i ignorisanje simptoma pregorevanja, burnout. Koja je tu posljedica? Pa hronični zdravstveni problemi koji postaju tvoji doživotni saputnici. Znači, tu morate paziti bez pregorevanja. Znači, odmor nije luksuz, već deo strategije. Odmare se kao profesionalni sportista, vrlo disciplinovano. Sad, idemo 3 zlatna alata za ovaj period dok je Saturn u Ovnu. Da ne bude sve nemoj ovo, nemoj ono. Evo što treba da imaš u svom astrološkom rancu. Imamo 3 alata. Hladna glava, štoperica, ogledalo. Kako se koristi hladna glava? Znači, izbroj do 10 pre nego što pošalješ otrovni mail. Zašto je ovaj alat važan? Pa ovom pali vatru, Saturn je gasi ledom. Led uvek pobeđuje. Znači, drugi alat je štoperica. Kako se koristi štoperica? Pa odredi vrijeme za rad i vrijeme za kraj. I zašto je ovaj alat važan? Znači, Saturn voli strukturu, on voli brzinu, spoj ih u efikasnost. Treći alat, ogledalo, znači zapitaj se da li sam ja problem u ovoj situaciji. Zašto? Zašto je ogledalo važno? Pa Saturn ovdje je ogledalo tvoje lične odgovornosti. Saturn u Ovnu je kao vatra pod kontrolom. Ako je pustiš da divlja, spržit će ti kuću. Ako je staviš u kamin, to su te Saturnove granice, grejaće te cijele zime i na njoj ćeš ispeći najbolji hleb u životu. Ovaj tranzit te ne tera da budeš manje borac, nego da postaneš pametniji borac. Ne budi vojnik koji juriša na tenkove praćkom, budi general koji čeka pravi trenutak. Sad, to vam je to, dragi moji. Svašta nešto će se dešavati tu. Ne znam šta bih još dodala. Pa ajde sad, na primjer, Srbija i to vatreno krštenje. Znači, Srbija ima tu specifičnu energiju čekanja da prođe. Saturn Ovnu kaže neće proći samo od sebe. Znači, naš mentalitet će biti stavljen na test discipline. Ili ćemo naučiti da poštujemo rad, to je ono saobraćaj, zakoni, komunalni red, ili ćemo plaćati drakonske kazne. Ovo je period kada se rađaju novi domaći brendovi koji su autentični i ljuti i sve što je mlako u Srbiji će se ugasiti. Opstaće samo ono što ima oštrinu i jasnu svrhu. Ovaj tranzit je svakako poziv na buđenje. Saturn u Ovnu nije tvoj neprijatelj, on je onaj strogi trener koji te tera da urešiš jedan set vežbi kada misliš da ćeš pasti u nesvest. Znači, kada Saturn izađe iz Ovna za par godina, sve će biti naseljeni ljudima koji su stabilniji, čvršći i koji se više ne plaše sopstvene senke. Znači, bit ćemo novi, bit ćemo društvo onih koji čine, a ne onih koji samo pričaju. Znači, voži se kuje dok je vruće, ali se kali u hladnoj vodi. To je Saturn u Ovnu. Vatra akcije i led discipline. To vam je to, dragi moji. To je to. Za privatno čitanje možete se javiti na mail adresu i broj telefona koji je naveden u opisu kanala i dobrodošli.